Dakle, naš je cilj da ljudi budu u kući, da ne idu nigde. Samo za radnike, za one koji su u proizvodnji, želećemo i obezbedit ćemo autobuse da mogu da stignu na posao. Posebno za proizvodne radnike, čiji je rad od neprocenjivog značaja za sve nas. Želim da se zahvalim i zatvorskim upravama i zatvorenicima u Nišu, Požarevcu, Sremskoj Mitrovici, ne znam da još ti ljudi prave maske za sve nas, rade. Ranije ih nije bilo lako naterati, sada su, to su obično lakši zatvorenici, sada su dobrovoljno pristali i to zaista dobro rade i hvala im na tome. Ono što je najvažnija vest za večeras, rekao bih iz našeg ugla, to je jedino što predsednica vlade i mene u ovom trenutku je učinilo pomalo zadovoljnim, jesu razgovori sa našim kineskim partnerima. Imali smo izvanredne razgovore danas. Želim da kažem da ono moje obraćanje od pre dve večeri zaista naišlo na veliku pažnju i da se naše ambasadi su se javili ljudi iz Alibabe, gospod vlasnik je Jack Ma, i oni žele da razgovaraju, da pomognu i mnogo kineskih kompanija žele da pomogne. Oni Srbiju doživljavaju kao iskrenog prijatelja. Ja želim da se zahvalim Xi Jinpingu. Oni nama šalju veliku pomoć, ja ne mogu da vam govorim o količinama. Takav je dogovor sa našim kineskim prijateljima, šalju nam eksperte, stručnjake za koronu, koji ćemo mi u potpunosti ovde da obezbedimo. Šalju nam toliko veliku pomoć da iz našeg tehničkog ugla, od onoga što od nas zavisi, od onoga što je do nas, mi gotovo da ništa više ne možemo da učinimo. I zato beskrajno hvala Narodnoj Republici Kini. Mnogo sam srećan što imamo takve prijatelje. Mnogo sam srećan i ponosan što je Srbija prethodno pokazala prijateljstvo prema njima i što oni to nisu zaboravili. I kada o ovome govorim, nema materijala, nema mašine koje nam Kinezi nisu odobrili. Sve što smo tražili, odobrili su. A ja sam tražio da naši pišu šta im padne na pamet. I sve što im je palo na pamet, što su ispisali, naša kineska braća, predvođena velikim liderom, predsednikom i generalnim sekretarom komunističke partije, Xi Jinpingom, mojim bratom i prijateljem, odobrili su. To je sve što mogu da vam kažem i prva velika isporuka koju mi u četvrtak u 10 pošaljemo gde je Kojić. Znači, subota prepodne. Subota prepodne, kada se nadam da će ovde, jer je to borba u satima, mi šaljemo Air Srbija avione. Stižu tada i njihovi eksperti i čekat ću ih lično na aerodromu da se zahvalim našoj braći i da pošaljemo još jednu poruku Kini.